i tu smo u velikoj dilemi, mi smo radili sve pripreme što se toga tiče, malo ćemo skratiti to, neće biti 5 predstava, sad su 4, od 2. do 5. novembra, standardno bit će to u sali Doma vojske, naravno i sa malim brojem ljudi, iako situacija kao što je sada, ta revija će se održati, ako ne, otkazat ćemo naravno, ali za sada mislim da sve ide svojim tokom, znači od sutra već možemo i ovaj, da ne kažemo sutra, do kraja nedelje bit će i karte u prodaju.